odaziv kao što vidimo je konstantan svake godine, što nas raduje. Evo već tu je oko 60 dece, 9 sati ujutru, dosta programa u gradu, 60 kusur. Nas raduje jedno interesovanje, puno je tu nove dece što pokazuju interesovanje, već se raspituju kada će upis, sve to raduje. I imali smo priliku još u subotu ujutru da vidimo decu sa interesantnom motorikom, gde ima puno materijala, gde ćemo moći da dotaknemo neke stvari možda i brže nego što smo mislili. Sve u svemu, tu su tri trenera koje rade sa decom, pomažu nam volonteri gimnastičkog kluba, stariji vežbači koji u drugi niz godina imaju iskustvo i upravo i na ovakvim školama, i u ekonim školama i u klubu, tako da sve u svemu ide to jednom podijeljenom dinamikom i očekujemo stvarno dobar benefit svega toga, tako da ćemo videti. Koliko vi polaznika redovnih imate u klubu? Pa imamo 100 deteta u klubu, muških, ženskih, sa rekreativnim grupama. Dosta je dece registrovano u Gimnastičkom savezu Srbije. Po selekcijama imamo tu i par juniorki, dobri par seniorki. To su sve deca koje treniraju 6-7 godina aktivnu sportsku gimnastiku. To nije malo. I generalno, zadovoljstvo je raditi sa takvom decom. Deca koja vole sportsku gimnastiku dolaze u klub. Deca koja se ne pronalaze dobiju smernice da idu dalje, sport neki sa loptom. Tako da, nama je najviše drago da deca generalno ostanu u sportu. Sada li će to biti gimnastika, da li će to biti neki drugi sport. Nama je važno da dete ne stane sa sportom, već da svoj period školovanja provede u nekim usmerenim aktivnostima pored školskih obaveza. Dobro, ovo je prilika da se mališani upoznaju sa osnovima gimnastike, da možda zavole ovaj sport i da vam se pridruže. Kako je vaše iskustvo u odnosu u prethodnim godinama? Koliko od prilike polaznika Božićne škole ostane u klubu? Ja moram da kažem da Božićna škola sportova predstavlja pravu odskočnu dasku, ne samo za naš klub, za sve klubove, da se osveži sa članstvom. I tu je neki taj period letnji gde isto dobijemo jednu grupu dece. To su ta neka dva perioda, ali Božićna škola je naročito jedna stvarno prava priča gde deca kažu ja čekam Božićnu školu, ja ću tada se upišem, krećem sa sportom i tako dalje. Tako da računamo oko 20 nove dece, bit će to fantastičan uspeh za nas, jer stvarno pored ovih 60 kusur programa, zadržati interesovanje sportska gimnastika u ovom slučaju, to je veliki uspeh, kako za nas, tako i za njih, ali radujemo se jednoj novoj priči i radujemo se novoj deci koje će da dođu i da uče osnove sportske gimnastike.